U jednom razgovoru kojem sam nedavno prisustvovala, čula sam da sagovornica nekoliko puta kaže ona je zla. U njoj postoji neko zlo. Prepoznala sam, odnosno prozrela sam zlo u njoj. I zapitala sam se, slušajući tu rečenicu, šta mi možemo da znamo o drugome čoveku i da li mi možemo zaista da prepoznamo da je neko zao i da li je drugi čovek u stvari zao. I da li izgovarajući ovu rečenicu da, ona je zla, mi u stvari nešto time govorimo o sebi. Da li bih se usudila da kažem za bilo koga da jeste zao i da sam u njemu zlo prepoznala? Ili možda, izgovarajući tu rečenicu, ponešto u vezi sa tim kažem i o sebi samoj. Da li uopšte mogu da zamislim zlo u drugome čoveku i da li je ono tamo prisutno samo kada ga ja svojom pažnjom aktiviram ili je ono nezavisno tamo od mene, ja ga opažam zato što se razlikuje od moga dobra. Dakle, da li uopšte mogu da izgovorim da je neko zao ukoliko ja nisam slična njemu?